epizodu Minecraft Faction sa se nalazite sa Lazom Nikolom, Lazo dođe vam. Dođi. Idemo da pravimo. A vidimo i save gdje se. Idemo, ajmo. Da nađemo gdje će da pravimo. Ajde idemo ovamo. Hoćeš da pravimo ispod zemlje ili ovako? Nemoj, bolje na površinu, ali nekako dobro da ga napravimo na moji. A oni čobani što nam ušli prošli put. A prošli put, sada konzumiramo. Ja sam ugasio zvuk, ugasio i ti ga. On mnogo me iritira, te ću bilo Čekaj. kad krenete kod mi krški. Čekaj, muzika i zvuci glavna jačina. Ajde. Ajde prati. Eno je ona naša stara zgrada. Ali izašli su. A znaš da ima još itemi? Ali možemo da rušimo. Da. Evo ja sam ušao. Pogledaj kako je izrušeno. A bez znam. Evo vi možete vidjeti kako je to lepo središte. Jel će da nastavimo ovdje da pravimo ili no? Nećemo. Samo da pokupimo ako nam je. Evo, stalo je u ovaj čas nešto. Sve gluposti neki. Da ništa često je postavljeno. Nema ništa. U moj često najgore nije. A, paus. Idemo, ništa, idemo. Uzeo sam samo nit. Okej, desiti jesi tu? Ajde, idemo. Da što nam bio lep most? Baš. To kad Dušan pravio. Ajde će se... A ne, mi imamo već drva, dobili smo. Čekaj, vrati me. Abe, dobili smo drva u Kickstarteru. Ma znamo na ko, ajde. Pa dobro, ovdje. Jo, sad će da ratujemo se. Sad će ratujemo s mobom. Da ćemo opet na bloku zapravimo ili ne? Ne. Prati me, znam gdje ćemo. Jer si kod mene. Jer sam iza tebe. Da. Mora da požurimo, pada na mrak. Znam. Jo, već krenuli su da spavnu. Jo, tebe ko ratište da je bilo neko. Znaš što mi je palo na pamet? U vodi da živimo. Hoće. Gle, odjedan put dan, bate. Pa, admin dao dan. Dobar je. Jednog zombijaka. Hoću da si igram s njim, daj. Evo ga. Ne! Jadan. Ja ću da gubijem. To jadan bre. Ne mene bre. Mene si kovnulo bre. Dobro, šta Da to napravim fakciju. napravi? To je zdravo, šta? Hoćeš kapicu? Evo ti. Ja? Ajde, sad ću ti invajte. A ovaj zombi što je ispred tebe. Zezam te. Pa gdje će pravimo? Gdje neko? Ajde krenemo. Će napravimo nešto malo. Ček. Pa će završiti. Ja, be. Ali znaš kako ćemo? Me neko piju već u te. Hoćeš nit? Jer ti treba. Ne, bre. Odakle znaš da je neko već bio? Pa Popravi. se pogledaj. Ne da je bio, nego je rušio. Neku malešku kuću ćemo napravimo za sad, pa ćemo da je ruširamo. U sljedećem. Ljudi, to bi bilo to. Nadam se. Osim
ovaj dio servera i mi u sledećem tutorialu. Ćao! Ćao.